Zorana Mihajlović podnela krivičnu prijavu protiv Milorada Grčića. Portal Nova.rs saznaje da je ministarka energetike optužila bivšeg VD direktora EPS-a da je državi naneo štetu od preko 500 miliona evra i ugrozio njen bezbednosni sistem. U krivičnoj prijavi se navodi da je on prekoračio svoje ovlašćenja i da je izbegavao da daje konkretne informacije o tome šta se dešava u EPS-u i da je lažirao zapravo podatke da je EPS spreman za zimsku sezonu. Mi smo na kraju videli da EPS zaista nije bio spreman za zimsku sezonu, imajući u vidu da je tog famoznog 12. decembra nastao taj energetski kolaps koji je na desetine hiljada ljudi ostavio bez struje i grejanja. U dokumentu koji je dostavljen portalu Nova.rs od strane izvora iz pravosuđa stoji i da je Grčić obmanuo predsednika Srbije, vladu i nadležno ministarstvo. Neku ruku to je presedan da oni tužakaju jedni druge, ali kad se malo zađe u suštinu vidi se da je to jedna farsa, jer pogledajte šta ona piše u toj prijavi, ako je verodostojno ono što vidimo u novinama, ono što novine prenose, odnosno što mediji prenose. Dakle, suština stvari jeste u tome da je Milenko Grčić obmanuo predsjednika države. I šta s tim? Obmanjivati predsjednika nije krivično delo, tako? A ona podnosi krivičnu prijavu. Dakle, izmeštaju se stvari iz fokusa, a fokus je da je Milenko Grčić svojim radom, svojim delovanjem, činjenjem ili nečinjenjem, naneo štetu budžetu Republike Srbije. To ne je malo, nego štetu koja se meri stotinama miliona evra, možda čak i do milijardu doseže. Da li bi donedavni VD direktor EPS-a ovoga puta zaista mogao da plati cenu za svoje nemale propuste? Ako ga budu osudili, to će biti verovatno neka efektivna zatvorska kazna ili još verovatnije uslovna kazna i ništa s tim, to će naravno proći. A šta je sa štetom koja je napravljena? Napravljena je šteta koja je ogromna. Znate, kad kasirka u Maksiju napravi manjak u kasi, ona izvadi pare iz svog džepa i to vrati. Kad visoki javni funkcioner napravi štetu koja se meri stotinama miliona evra, ne dešava se ništa, ni sa njegovom imovinom, ni sa onim što je eventualno steklo nelegalno. Eto, platio cenu time što više nije VD direktor EPS-a, iako je praktično 4 godine bio nezakonito na toj poziciji. Ne verujem apsolutno da će se išta tu promeniti i da će on na bilo koji način odgovarati za ovo što se dešavalo. Pre bih očekivao da on bude na neki način i nagrađen nekom boljom funkcijom u narodnoj podeli karata kada se bude formirala vlada Srbije, čiju okosnicu će svakako činiti SNS. Umeđu vremenu, Grčić je uspeo da ostane u EPS-u, samo je promenio kancelariju. Marko Novičić, Televizija Nova.